spakovali smo se za jedan nedeljni dan koji je, kao što vidite, sunčan, malo pirka vetar, ali nije strašno. Što se kaže, od igle do lokomotive. Ili što se još kaže, od popa ušiljima. Inače, spakovali smo se u dva auta, ne zato što smo tako u mogućnosti, nego zato što je trenutno potrebe tako, jer imamo toliko stvari u jednom i u drugom gepeku, i plus imamo decu koju vodimo sa nama, naravno, i onda moramo da idemo tako. Gepek nas malo zajebava, ali nema veze. Nešto mora. Vidiš, samo treba nežno, kao sa ženom. Nisam zajebao na metru. Na metru. I voda lepa, peščana plaža. Nije moja zamisao, morao sam ovo da snimim, šta da radim. Ali ipak nismo na jezeru, nego radna nedelja. Prepakivali smo kamion 6000 GTI vraćen u pogon. Očišćen opran, sveže registrovan narednih 6 meseci. Iako nisu zamenili jednu gumu, ali dobro, to ćemo sutra odraditi. A 6007 zadesila tužna sudbina. Tužna sudbina u tom smislu što sam ja morao da odem na odmor. I onda ga dali prosečnom kanadskom idiotu i prosečni kanadski idiot ga slupo, naravno, posle 15 dana. Registrovan do septembra. Znači, sa 80 na sat ga zakucao u stenu. Da li je izleteo ili je zaspao, ne znam, ali mislim da je izleteo, pošto mi je pričao ovaj kolega da su krenuli zajedno iz Dženela i vraćali se ovamo. Tako da je spavao, nije bio umoran. I to je to. Prikolicu takođe otvorio ko konzervu sardina. Ovo ulupo pošteno, evo je šasija ovde, znači utero lepo to sve tamo, pukao motor. Znači, ni motor ni menjač ne može da se iskoriste, puklo zvono, pukao ovaj blok dole. Znači, eto ti. I posle kao, pa što dovodite stranci, kao nek rade Kanađani, pa ko? Sve mentol do mentola, bre, to ne zna da vozi, ne zna da ništa. I posle nek mi neko kaže, pa znaš, nemoj tako o Kanađanima, pa kako da kažem, šta da kažem? Kažem, super su, znaju, ljubazni su, to okej, okay. Ovo ostalo, kao da ne kažem šta glupi. Znači, sačuvaj Bože. Ali dobro, eto. Evo je ova pomenuta guma. Znači, doterana do, čekaj, gde je ovaj jedan graničnik, evo ga. Znači, doterana do graničnika, ne znam kako je ovaj... Kako to nisu videli da zamene, ali dobro, nema se, sutra ćemo zamenimo to, centriranje trapa, pa idemo. Tako da, sad se vidimo iz GTI-a. Bar su kineske zimske gume tu, to nisu uspeli da zeznu još uvek. Malo smo ga oprali samo sa leve strane da se vidi ovaj... U susret oko nailazi to, ovo ostalo zabole nas. I tako. Idemo kući. Dosta za danas, zezancije. Pa se vidimo u nekom sledećem videu.